Dositej Obradović. Mudar čovek se stidi mešati u ono u čemu nije vešt, a ludom se čini da je sramota ako svuda svoj nos ne uvuče. Nema sramotnijeg zanata od dangube, besposlice i lenjosti. Cijelo društvo i svako ponaosob, kad se ne upravlja po zdravom razumu i mudrim savetima, po nuždi se mora zlopatiti i propadati. Razumni idu nabolje, a nerazumni ili ostaju kakvi su bili, ili, što je verovatnije, ako se ne poboljšavaju, a oni idu sve nagore. Razumni idu sve nabolje, a nerazumni ili ostaju kakvi su bili, ili, što je verovatnije, ako se ne poboljšavaju, a oni idu sve nagore. Pri piću, ko najmanje zna, najviše govori. Ništavni su oni ljudi koji učiteljev rad za sitno smatraju. Navikavajmo mladež na dobro, od toga sve zavisi. Od zlog i pakosnog, a pogotovo kad je od nas jači, najbolje je daleko stajati. Nema gorih ljudi od onih koji se protive prosvećenju i obrazovanju naroda, takvi da mogu i sunce bi ugasili. Ne pravimo se pametniji od svih, to je znak varvarstva. Mi smo ljudi slični pticama koje se uvek u iste mreže hvataju i opet neće da slušaju. Knjige, braćo moja, knjige, a ne zvona i praporci. Kad bi ljudi uvek isti ostajali, nikada se nijedan narod ne bi poboljšao ili prosvetio. Oni koji nemaju u glavi vrlo često misle da su mudriji od drugih. Nikada nikoga ne valja vređati, a najmanje one koji su nam dobro učinili i ljubav pokazali. Ako želite da vam deca budu dobra, dajte im već od prve mladosti primer vrline. Ko je samo sebi na cijelom svetu prijatelj, nikada neće verna prijatelja steći i ko samo sebi ugađa i služi, ima sasvim luda gospodara. Pakostan kad o najvećoj pakosti misli, onda najmajstorski izmišlja reči, zato laskanja, ceremonije, neobične pohvale i ulagivanja pred pametnim ljudima nikad nisu nešto dobro značili. Nije moguće da je čovek dobar, a da nije u isto vreme i učtiv. Njemu je učtivost prirodna i svojstvena kao telu senka. Predostrožnost i razum neka upravljaju, ti učini sve što treba, pa se uzdaj. Ne tražimo pohvalu pre nego što je zaslužimo, a baš kada je i zaslužimo, ne tražimo je, sama će doći ako smo je zaslužili. Bogu je najbliži onaj kojim razum upravlja. Pakosni i nepravedni ljudi, što ne mogu učiniti silom i snagom, to veštinom, lukavstvom i pritvorenošću čine. Lukav čovek povremeno se vlada i preoblači se kada u učiju, kad u lisičiju, a kad je do potrebe i u ovčiju, pa i u samoga sveca kožu. Lepota bez razuma je cvet u blatu. Ništa nije bezbednije, mirnije i poštenije nego svojim pravednim trudom hraniti se i održavati, niti pak bednije i sramotnije nego na tuđe lakomiti se. Kad neko veli da dobro veruje, a vidiš ga da zlo radi, kloni ga se. Takav i Boga laže, a kamoli neće ljude. Samo je dobar čovek srećan. Teško je čoveka poznati i koliko su više nečije reči glađe i slađe, toliko više valja biti na oprezu i dobro gledati kakvi su oko njega tragovi, to jest ko je, kako postupa i kako se ranije ponašao. Živite dobar i častan život, tako ćete u starosti, kad se budete prisećali, uživati u njemu po drugi put. Govori polako, ali misli brzo.